bravo zarađenih. Lepo je to zdepio i strpao u svoj džep. Moj, lopo se. Radiš ti ovde, sine? Ima da ga bijem dok mi ne vrati pare. Odraću ga. Ja ću da zovem miliciju. Šta nam to vredi, dok dođe milicija, njega se pokrije zelena trava zaborava mog. Vaš muž je ordinarno lopužo. Šta je on mislio? Sotir ovca. Sam ja alkoholičar, sam ja iz Lapotina, sam ja neka budala. No jebaću ti mamicu. Čupre, Lapotsko. Gde odšao je? A ko si ti, sine? Ja sam Sotir zvani Đubre, stara majko. A, milo mi je. Dobar sam kolebac. Ali za krađu hoću da ubijem i da koljem. Vi mislite, gospođo, da je Sotir Milivojević sisao vesla pa da tako rasipa Deutsche Marke po svetu? Ma sve ću ono razjedem! Sve ću ono razjedem! Fali ti 30.000 maraka, jel? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, druškane. Mi tu cevku, molim. Duga devetka ima da te izbušim, ko švajcarski sir. Gospođo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Opišom ti se na marke. Dobro, pisaj, prijatelju, kako hoćeš. Zbog ti tvojih ustrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Neće valjati, ti piši i mara kad se poubijemo sam. Uđu! Ja te raspalim! Udri, mama!